Jeste ljudi, vi gledate Sale PC, kao što ste vidjeli u naslovu, danas pravimo specijal za 50 subscribera i ujedno prvu epizodu Outlasta. Ta igrica je po meni jedna od najstrašnijih igrica horora ikada, pa idemo da počnemo. Kao što ste vidjeli, znači naslov, to je to. Igramo evo i ovu igricu. Dobro, evo nešto se čuje. Ne znam da li ćete vi čuti, ja sam malo smanjio zvuk. Hajde sad ćemo probati pojačati sad. Options, malo volume pojačat se, okej. Eto tu. Oj. Sada idemo. Ovo je kao, idemo u neku ludnicu, šta već, nema pojma. Kao što vidite ovdje. Oj, snimat ću nekih 10-ak minuta, ja se nadam, tako nešto. Znači snimat ćemo i Outlast svako od dane. Dobro. Oj, ja se ježim od ove igrice. Kad sam gledao kod nekih drugih youtubera, ja sam se... To... Dobro, šta sad? Dobro, hajde. Dobro, zategne ručnu. Uzme ovo. Dobro. Dobro, hajde malo, ime briga. Baterije su bitne. Staviš i u aparat, sire. Jo, idemo snimati vlog. I jeste ljudi, hajde sad kako se izlazi. Halo, pa kako se ovo spušta, stane. Halo, ba. Dobro, hajde sad. Dobro, izlazimo. I sada, šta sad radio? Ovdje. To me prepade. Šta ja radim? Ne. Dobro, ništa to. Kako se sad popet? Aha, možemo ovamo proći. Hajde. Stani. Evo ga. Dobro, idemo polako u kućicu. Oj, vidi ga. Oj. Ovi zvuci nešto nerviraju, šta ne. Dobro, hajba. Čekaj, znači da se... Aha, znači sa F, dobro. Sad. Pošto me prepade, ja puhni sam u ovaj mikrofon. Šta je zaključio? Šta ja sad trebam radit? Kako se otvara? Čekaj. Stani se, sad ja moram radit. To je zvukova nekakvi. Šta ja sad ovdje trebam raditi? Evo ljudi, sad čekajte sekund. Evo ga, oj. Dobro, idemo dalje. Evo zaključamo. Ja sam sad na ovo. Dobro, hajde. Tu ja se ježim od ove igrice. Ljudi, ako preživim ovu igricu... Dobro. Dajte da sam vam zahvala na 50 subscribera. Svima koji me pratite. Ja se više ježim od zvukova. Sad. O ne. Ovo nestane. Sad imamo što ovdje. Hajde.
Koja je sad svrha? Fuj, dobro, samo polako. Dobro. Dobro. Joj, ded. Oj, ne, kakav je to zvuk? Ko je se? Oj. Idemo gore. Oj, oj, oj. Oj, baš radi. Viši. Pošaru jedan. Dobro. Sad. Gdje smo ovdje treba. Oj. Ajde, slavi, prestanit će ovaj zvuk da ubije. Ne smijemo. O, jara, ne boje. Ne. Što me baci? Lik. And who are you then? Konju jedan, ne. I see. Merciful God, you have sent me Vidi se an da si apostle. lud. Guard your life, son. Oj, ne. You have a calling. Nikad više. Hajde, bola. Jesmo završili igricu? A ti jedan u igrici. Šta sad? Tab. Notes. Ja ništa ne kontam. Ja sam se ne riješio. Oj. Neko je ovdje opasnije u paradajz. Oj, ne. Šta ja sad trebao da radim? Ne, pojma. Ja mislim da ne trebalo ovamo. Ali... Možda ovamo treba. Sad ćemo. Oj, dobro je zaključao. Oj, gdje trebamo? Oj, vidite. Ništa, samo vi. Šta je sad? Sad.
šta sad? Aha, ja moram dole spustiti. Dobro, šta sad? Dobro. Šta sad? Novac. Ja nemam puno. Šta? Ja više nemam pojma što treba raditi. Ja sam se sam naježio, ljudi. To bi bilo to što se tiče ovog specijala za 50 subscribera. Ja sam se naježio. Nadam se da ste uživali u ovoj horror igri. Šta nemam predstavu šta sljedeće treba da uradim. Završit ću ovaj klip. Ne. Hajde, preživi. To. Ne, jel me ubio? Jest, kaj. Šta sad? Gdje smo sad? Tija igrica. Ko je izmislio ovake igre? Idemo, znači sad znam šta će se desit. Čekam. Znači sad spustimo. Prođemo vamo. Sad jeste, ali spremni? Znači, hajmo, evo, sreda. Hajde. Hajde, to. Bježi. Gdje je sad? Smo pobjegli. Sad, vidimo. Ništa ljudi, ja mislim da je to što se tiče ove epizode. Ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, subscribeujte, šerujte. Hvala vam na 50 subscribera, ja više nikad neću igrati ovaj Outlast, znači zapamtite više nikad. Stvarno je igrica strašna. I to bi bilo to. Ova će epizoda biti malo duža. I bye bye!